Dobro, ja sada malo imam ovaj kratak briefing sa mojim gostima. Nevena Šačević, dramska umetnica, tako, dobroveče. Nevena, hvala ti što si tu. Stevan Mrđenović, dramski umetnik. Jeste. Jel se osjećaš već tako, kao dramski umetnik? Kako ne? Stičem utisak da si nekako mlad, da imaš još da guraš. Mlad jesam, ima još daleko da oguram, ali ide. U kojim ste školicama zapravo, na kojim akademijama? Akademija lepih umetnosti. Akademija lepih umetnosti. Ti ja kada smo se čuli, ti si mi rekla zapravo da si ti na filologiji, zapravo filolog si. Završavam i filološki. Filološki fakultet. Italijanski jezik i književnost, tako da mi se to definitivno... Pa te to negdje iniciralo, da. Uklopilo, pandan. Da. Pa verovatno me zato i PR Ivan Golušin i pozvao, jer je u meni pronašao taj sklop glume i nekoga ko pozna italijansku literaturu jako dobro i onda na osnovu njegove ideje mi smo napravili jednu kolega Ivan Golušin, ako pričamo istom, je li tako? Moj kolega. Dobro. Tako je. Alnari je zapravo izdavačka kuća i Gospod Badema, i ti si mi dala jednu divnu asocijaciju kada smo se čuli kao, znate, onaj amaretto, mislim, ispostavilo se to jedno od mojih omiljenih pića. Jeste poneli liker? Nisam ponela, ostavila sam u kući. Ja to sa prijateljima. Mi smo vama poneli knjigu, a vi nama niste liker. Dobro. Pićemo sutra kad budete uspešno završili, pretpostavljam, ovaj čitav performans pozorišni. Ali nisu oni otkrili u knjizi ipak sastojke i recept. Kao što ni Coca-Cola. Da, tu smo da kušamo i da uživamo u tom ukusu. Šta vas je negde iniciralo, mogu i tebe da pitam, s obzirom da si mi ti rekla da onako napravite jednu vrstu presedana, ne znam u kom smislu, reci mi, da bukvalno ste knjigu pretočili u ono kao pozorišni komad ili u kojoj formi ćemo prosto sutra biti u prilici da vidimo Gospod Badema? Mi smo uradili najvažnije scene iz knjige koje prate jedan tok, ali nismo mi baš sve. Nismo hteli da serviramo čitaocima. Je li to ovo 79. 61. 97. Su to te scene? Jesu. Izvlačili neke, nisu sad sve možda prošle, ali tako izvlačili se. Ne, ovdje ima jedna onako lepa... Da, to sam zapisivao sve. Da, ovdje sve zapisano i super je zato što onda mogu da vidim nekako šta čitam. Sad možete da zavirite šta smo mi odabrali. Da, mogu da zavirim da vidim koje su to ali nismo im sve servirali. Čitavci malo i da sami izvaštili. Ovo je zapravo uzbudljiva priča o ljubavi izdaji, izuzetnom talentu, smeštena u srednjovekovnu Italiju, rastrzanu dugotrajnim sukobima. Kakva je ovo priča? Nisam pročitala knjigu, ajde malo dočarajte. E pa da, morat ćete da pročitate. Dobro, ne, naravno. Nakon naše, nazovimo predstavice, nakon naših scena. Pa knjiga se radi o zapravo ljubavi i o jednoj ofucanoj plemkinji, moram tako da je nazovem, koja je uprkos nenegovanju ostala i dalje lepa. Nju je opustošio ni manje ni više nego suprug, ali ona je ostala i dalje borbena. Je to gospodin? Ne, ja sam drugi gospodin. Ti si drugi. On je spasitelj. Ti si ta ljubav. On je spasitelj. Ta ljubav, nego šta. Postavila se. Suprug je umro, tako da ona borbeno kreće u potragu da povrati taj novac i metak i nailazi na moćne ljude koji će joj pomoći. I prepoznati njenu lepotu koja verovatno se samo ne odražava u fiziku. Ona se nazire i ona je uspela kroz to muško odelo onako i malo ženstvenosti da provuče, ali koliko god je ona plemkinja i koliko god je borbena, ona je zapravo i razmažena. Ona je otišla kod Jevrejina da moli za novac, ali sve nekako veoma razmaženo, jer je njoj nepoznat taj sistem ponašanja, da ona zapravo ide negde i da moli. To nije u sklopu i u sastavu njenog vaspitanja. Dobro, vidjet ćemo, ovo sad da ne otkrivamo sve obično kada su komadi, filmovi u pitanju, a naravno i knjiga. Mislim da ćemo moći tu čitavu priču ove plemkinje, kako si malo čas rekla, da doživimo i da stvaramo neke svoje slike. Stevane, gde ste se vas dvoje prepoznali prosto u smislu da... Mi smo uvek sarađivali na akademiji. Da, oduvek. Tako se prosto potrefili i to je sjajno da sad funkcioniš odlično. Eto kako nastaju klanovi. Da, glumački klan. Ali kako se negdje zaista snalaziš, evo kao mlad glumac, kada govorimo o nekom dosadašnjem glumačkom iskustvu po završetku akademije? Pa za sad ide odlično, da se ne žalim. Snalazim se kako znam i... Da, neću da se žalim. Snalazim se kako znam i umem i dobro je krenulo i da kucnem u drvo, da ima drvo, nema veze. Da kucnem u drvo,
Nadam se da će da nastavite. Da će da se nastavi tim, ono, prosto da ima kontinuiteta, kažu za glumca da je ipak najbitnije da radi. Da, konstantno da ima neko posla. Sada postoje glumci koji se nekako prepuste pa čekaju taj neki telefonski poziv da ih neko pozove, a postoje glumci koji su onako vrlo spremni. Moja prijateljica koja je onako i ozbiljna glumica, ona je prosto sela žena, napisala scenario za određene komade i sada se nekako druži sa mališanima i to nekako prosto dobro ide. To je u onom glumačkom smislu bitno da je ona na sceni, ali prosto i da može od svoje profesije da egzistira. Reci mi, kada je ovaj gospodin koji se zaljubljuje, kako rekošte, ovu opucanu plemkinju u pitanju, kakav je to lik? Kako si ga ti negde video kroz ove scene, odnosno vi ste pravili scene kroz ovaj roman? Bernardino Luini, mladi slikar i učenik Leonarda da Vincija. On je nekontrolisan, pomalo i bahat, ženska roš, šmeker i tako to. Viš kako dečaci to, ženska roš, šmeker. Da, pa kako. Ali negde u suštini on ipak, čini mi se, zreo i spreman da se veže za neku ženu koju bi našao. Neku ofucanu damu ovako. Ona je njega izuzetno zaintrigirala, pogotovo što nije htjela da razgovara sa njim dok mu je pozirala. I to ga je naravno zadrkivalo. To uvek, da, to budu te žene koje osvajaju njihova srca. Hajde malo da pričamo o ovom procesu, prosto koje ste scene, koje delove knjige i zbog čega si mi ovo rekla da je ovo neka vrsta onako prosto drugojačije forme od koje smo obično navikli da se srećemo kada su pozorišne i mini ove forme u pitanju. Pa izabrali smo scene zapravo koje treba da predstave jednu važnu osobinu u ovom današnjem vremenu, a to Simonetta di Sarono kroz celu knjigu provlači, to je jedna borbenost. Pogotovo u 2011. treba nam malo više borbenosti da bi uspeli u svemu. Tako da smo mi izabrali scene gde se ona zapravo bori za to što njoj i pripada. I ona ne odustaje uopšte od toga i posle za ljubav Bernarda Luinija pravi liker, ali uz pomoć drugog prijatelja, Jevrejina. Dobro. Zato smo izabrali te scene, a ovo jeste inovativnost. A vi zapravo igrate više likova u ovom? Da, ja igram dva lika u stvari. Igram tog Bernardina, tog slikara i Jevrejina, Mano Doratu. I imam tu transformaciju između te dvojice, između scena. Je ti bilo to onako glumački zahtev? Jeste. Prvi put sam to u stvari radio. Mora jako brza transformacija da bude i jako su različiti su likovi izuzetno i to je bilo veoma zabavno i nije uvijek bilo baš lako, bilo je izazov. Pa i ne, treba da bude izazov. Ja uopšte nemam osjećaj da glumim sa jednim čovekom, nego kao sa dvojicom. Hvala. Lepo, to je kompliment za kolegu. Zaista, ti si sve vreme u svom liku. Ja sam sve vreme ofucana plemkinja, Simonetta di Sarono. Stoji ti, pristaje. Gospod Badema, Marina Fiorato, evo sada smo, imali priliku da vidimo zaista jednog Italijana, Filipa Alpija, koji je večeras izlagao pred Beogradom. Ona je takođe zaista Italijanka, ali napisala ovaj komad koji naravno, stalno sad sam se vezala zbog vas za komad, zapravo ovu knjigu koja nas vodi u neki svet zasigurno mašte. Tu knjige definitivno čine. Sutra, gde mi vas možemo vidjeti u svemu ovome o čemu smo malo čas govorili? Gde ste sutra? U Tržnom centru Ušće. Dobro. U 18, 19 i 20 časova. Dobro, znači ono, 3 puta. Da, 3 puta. Dobro. Da, mogu svi da stignu da nas vide. Ispred knjižare... Sa svih slava. Da, kad stignu sa slave. Ispred knjižare Vulkan. Ispred knjižare Vulkan. Zapravo ovo je neka vrsta i promocija ove knjige, ali tako? Ovo je promocija knjige i inovativnost u predstavljanju knjiga. To je po ideji Ivana Golušina, koji je hteo malo da razbije tu monotoniju, da samo čitaoci ne kupuju po naslovu i po koricama knjige, nego prosto da nekako im drugačije prezentujemo. Da, drugačije ne kupujemo ni tako. Ne kupujemo ni tako, zanimljivo da vidimo što se ovo dešava na gornjem ekranu. S obzirom da to baš mislim da taj materijal u ovom trenutku nema mnogo veze sa onim o čemu mi sada razgovaramo. Znači, nešto smo se malo zbunili, ovo je izložba koju bismo trebali možda malo kasnije da vidimo. No dobro, gospod Badema, sutra u ovoj zanimljivoj prezentaciji i, kažem, zapravo je promocija knjige i mislim da je ovo nekako knjiga koju će u većem broju dame čitati, jel da?
Pa hoće, ali možda i neki muškarci, Dobro, pošto se zasigurno. radi o potomku po zanatu Leonarda da Vincija. Ima tu i rata i svega, tako da, to je za muškarci. To je odmah, da, to je za dečake. Još da podsjetimo, naravno, ukoliko postoje poštovaoci koji poznaju Marinu Fiorato, ona je roman autorke, zapravo ona je autorka bestsellera Duvač stakla iz Murana. Tako da, bit će lepo i veselo sutra, zasigurno. Hoće sigurno. Da, želim vam puno sreće, odnosno polomite nogu kada su glumci u pitanju. To nikad se ne poželi sreća, jel? Hvala vam što ste večeras bili tu i ponovo nas iznenadite nečim lepim u narednom periodu, a sada nekom onako celovečernjom predstavom može? Može, naravno, i onda pijemo likir od badema. Naravno da proslavimo. Hvala vam što ste večeras bili tu. Osvežili ste, naravno, ovu beogradsku noć. Sutra se sa vama ušću družimo i evo, za sam kraj, ne, u stvari mi smo već na samom kraju, 12:20, isteklo lagano vreme. Uživajte sa vašim prijateljima, porodicom, to sam rekla već na samom početku, u tim trenucima onako i opuštanje kada je slava u pitanju i to je takođe uvek dobra prilika da se sretnemo i da se družimo. Zdravlje i veselje, to je ono što vam želim. Nama malo odmora za dane vikenda, kao i u ponedeljak, kada će sa vama u ovom terminu biti Velja Pavlović, zapravo nešto ranije, od 23, a onda se mi ponovo od utorka nižemo sve te beogradske, kako drugačije, priče i skrećemo vam pažnju na iste. Nekako jesmo u toj ulozi vaših izveštavača kada govorimo upravo o noćima beogradskim i nekim lepim i značajnim stvarima koje se u prestonici dešavaju. Laka vam i prijatna noć. Vi možda niste u kategoriji oni koji će sutra otići na slave ili već postoji ručak od danas, tako da je uvek dobro i zgodno da nam Miki nešto preporuči. On je svestan uvek, kažem, vrlo ovog trenutka i brzine i da nismo baš toliko željni da provodimo puno vremena u kuhinji i to uglavnom primenjuje na svoje recepte sa salaša. Pa Miki, dobroveče, a vama laku noć.